Zato što stara bašta uglavnom se sastoji od lokalnih biljaka. Od biljaka koje su decenijama vremenom razvijale povećanu otpornost na lokalne štetočine, na promjene lokalne klime. I po teoriji, kažem po teoriji, zato što to ništa nije 100% sigurno, znači do nekle će se, ne znam, crna šljiva odbraniti od plamenjače, ali kada se pređe ta neka njena granica odbrana, onda odbrane nema. Znači, ništa nije 100% sigurno. Ali, ako treba da birate, pitajte ove koji se bave organskom poljoprivredom. Da li će preuzeti, ne znam, neki super sortu iz Nemačke ili će uzeti super sortu iz susednog sela. Uvijek je lokalno to što je najbolje za to okruženje. Takođe, dobit ćete živopisnost. Kada sam pisao knjigu i kada sam je nazvao Paradajz u boji, svi su joj putili tu glup naziv Paradajz u boji. Pa, postoji izraz monohromatski, jednobojan. Ne mora da bude crno-belo. Mi, nažalost, živimo u svetu crvenog paradajza. Crveni, rozikasti i možda par posto paradajza ako nađete da su žućkasto-narančasti. Čak nisu ni žuti, nego više vukno-narančasti. Ja ne znam koliko ste imali prilike da vidite na ovim slajdovima koji idu pozadu. Imate neverovatan spektar boja na raspolaganju. Vrlo često nailazim na jedno od predrasuda, aha, vide ljubičast paradajz ili vide crni paradajz. Sad odmah. Neću sad. Evo sad ćeš malo da završi. Znači, svi će, neznanje je, ponekad kažu blagoslov, međutim ponekad zna da bude i problem. Jer kada imate, nabavite sortu Purple Calabash, to je sorta koju je Thomas Jefferson, treći predsednik Amerike, 1780, neke donio sa službenog puta u Gvatemalu. Mislim, oni samo razli sorte ponekad. Purple Calabash. Calabash je inače reč koja označava ono budelu krgaru. Jer on jeste takav, to mu je sortna odlika da je sav je krgar. Ružan za sve pare. Ali, jeste ljubičast, ne ono, ne ovako ljubičast, ne Benetton ljubičast, vidi se ljubičast tom. I ima, kao da ste paradajz, na paradajz kamoli par kapi blagog soka od limona. Imate blagi, voćni limonski ukus. Kad sam tu sortu pokazivao ljudima, sav srećan, obrnuo pola planete da dođem do sorte, jer je sorta koja sa sobom nosi nešto što skoro sve sorte koje su u staroj bašti nosi, nosi istoriju, nosi neku priču, nosi neke događaje sa kojima je uvezi. I preko svega izgleda dobro i dobro je ukusa. Šta hoćete više od jednog paradajza? I onda nalete na zid, to je GMO. Odakle ti da je to GMO, pa vidiš da je ljubav. I sad, kako sad ja da izvučem laptop, tablet ili već ne znam i da mu pokažem da je Pipinello Forum jedan od najranijih varijeteta paradajza, divlji paradajza, u pravom smislu divlji, nije jestivlji. Jedan niski žbun koji je pun sitnih zelenih plodova i svi po sebi imaju tanke ljubičaste linije. To je likopen, to je onaj antioksidans po koga paradajz jedemo kao antioksidans. Ali, ajde ti sad to kaži nekom čoveku da je taj likopen na pojedinim mestima, na pojedinim sortama se raširio, pa su neki raznoraznim vrstama pozitivne selekcije ispotencirali tu boju. Znači, bašta stara doneće vam boje, doneće vam istoriju, doneće vam ukus, doneće vam manje posla, manje brige, svakodnevne brige oko raznoraznih štetočina koje vrebaju iza svakog ćoška. I ono sa čime, nažalost, mnogi ne mogu da se izbore, doneće vam mnogo manji prinos nego hibrid. Po nekoj mojoj proceni dobit ćete 60 do 70% manje prinosa nego hibrid. Znači, sa jednog normalnog struka nekog jabučarskog paradajza, znači računa na 150-170 grama veličine ploda,
da to je posjećao neće još jednom veselih zabluda sa kojima se srećem ove godine. Znači, dobit ćete se jednog struka paradajza nekih 3 kilo možda. Naravno, ima hibride koji će vam doneti 15 kilo toga. Ali nećete imati ni mrvu ukusa kao ove 3 kilo. Nažalost, mnogi se odlučuju za više, mnogi se odlučuju za veće, ali tu vama je kvaka 22. Ako se odlučite za hibrid, kako ćete da ispoštujete permakulturni princip da zatvorite ceo krug? Jer toga nema sa hibridima. Apropo, ono malo pre što sam pomenuo sa jebučarom, glavni hit posljednjih par godina, pogotovo u Pomoravlju, pa se širi na ovamo, je jabučar od kilo. I to su se svi pomamili za tom sortom. Dobio sam seme te sorte i običao sam da ću da posijem. Da uživo vidim kako izgleda jabučar od kilo, s tim što sam ljudi od kojih sam dobio seme pitao lepo, rekao, izvine, ti jedeš jabuke. Rekao, koliki su te jabuke? Pa kaže ovoliko jabuke. Rekao, koja od njih je od kilo velika? Pa kaže, pa nema od kilo. Pa kako se možda ne zoveš nešto jabučarem od kilo? On je dobio ime po tome što po veličini i obliku liči na jabuku. Spljoštenih polova blago, veličine prosečne jabuke. Može da bude malo veći, može da bude malo manji, ali ne može da bude kilo. I ne mogu da ih ubedim, to je neki vjerojatno beef master, ko zna kada za luto negde u Pomoravlje. Neko je rekao, jao vidi, ne znam kako se ove zove, ali ću da ga zovem jabučar jer to prodaje seme. I naložili se ljudi, ne može da ih odgovoriš. Jedan od savjeta koji dajem svima koji se opredele za staru baštu i za staro seme. Koliko god vam se činilo smešno, koliko god vam se činilo nevažno, apsolutno, u svakom trenutku, onog trenutka kad ste dobili seme, naišao komšija, e, super, imam seme, neko, ne znam, sad ću s njim, evo ti, jel staro seme stavio se, stani, odakle ti to seme, ne znam, kako ne znaš, da ga upalo s neba, ne, kao došao, donao komšija pera, p, donao komšija pera, komšija imiti. Zapišite sve što vam padne na pamet, svaku podatak koji možete da dobijete. Katicin tata bio na svadbi i donao ljute papričice iz Sombora i sad su to ljute papričice od katicinog tata. Zašto? Zato što je prvo ponekad jako teško ući u trag nečemu kako se zove, odakle je poteklo. Pogotovo kada je paradajz u pitanju. Po nekim proračunima, prvo sam to pročitao po internetu, onda sam sam seo pa sam na papirom i olovkom došao do otprilike istog proračuna. Ima 30.000 varijeteta paradajza. 30.000 koji se razlikuju. Naravno, mnoge od tih razlika su, ono, zeka pije vodicu, da li ovo je malo svetli, da li je malo tamnije, da li ovo je kada vam. Ali razlika postoji. Da biste znali šta vam raste u bašti, gde raste u bašti, koliko ste vi zadovoljni time, znači ako se neki pokazao dobro za salatu, kada ga dajete drugome, rećete, e, ovaj ti je super za salatu, kako se zove? Zove se borak, zove se misvođin, zove se, ja vrlo često kada dobijem tako neka semena, nažalost ne dobijem nikakvu informaciju o tome, samo dobio sam od babe koja živi u misvođinu. Nema veze, paradajz se zove tako, barem neki podatak. Znači da biste znali šta vam se dopada, šta vam se ne dopada, šta ćete nekome da preporučite, kakve ćete da tražite slične, iz kog kraja ćete. Ako se neki zove pomoravski, teško da će da uspe na Triglavu. Znači, tražit ćete nešto što je slično okruženju u kojem živite. Sutra treba da mi dođe čovjek koji hoće da ima baštu na 1700 metara nadmorske visine. Može. Raste paradajz na 3000. Ali ja sam pročitao, ja vidio sam kod vas, mnogo mi se svidio onaj pomoravsko srce. Pa gde ćeš sa 0 metara na 1700 metara, šta očekuješ da dođe? Niti je ta klima, niti je taj vazduh, niti je vjerojatno sigurno ni zemljište ni blizu tako. Znači, jedna je stvar šta vi stvarno hoćete, šta vam se stvarno dopada, i u čemu biste uživali 24 sata, i drugo su mogućnosti koje imate na vašem imanju. Ja bih jako volao da imam banane 365 dana, ovo je više, nema. Znači, budite do nekle realne.
Ali, ono što vam govorim, to je da stara bašta, staro seme, je ogromno i dalje, iako smo izgubili onoliko koliko sam da se govorio, koliko sam malo pre rekao. Znači, šta god da smo izgubili, i dalje ima dovoljno toga da se vredi boriti, da se to sačuva, da se razmnoži. Ali nikakva korist od toga. Imam jednog pacijenta koji svaki godin od mene kupi 100 sorti i sledeći godin mi kaže, nemam pojma gde su, šta se ja, daj mi ponovno. Ja se ubi, pišem na 100 mesta, čuvam backupe, ja mislim da CIA tako ne čuva svoje dokumente kao što ja čuvam o raznoraznim paradajzima do kojih dođem, njega mrzi da napiše jedno ime. Znaš, ej, svidio mi se onaj crvenkasti okrug. Šta radite? I onda mi dođe, stvarno da odem u neki hipermarket da kupim najodvratniji paradajz, koji mi iz njega da izvodim sve mjero na to. Pa tamo kako se odnosiš prema tome, eto ti. Nego ajde. U svakom slučaju, i dalje mislim, i duboko verujem to, da vaš pokret može, i po nekoj logici stvari, jedni bez drugih ne možemo, i vaš pokret može da spasi, može da očuva staru baštu, barem ovoliko koliko je od nje ostalo. Za sve dalje informacije koje vam trebaju, savete, bilo šta, počnemo podeliti vizit karte, imate moj sajt, imate blog, video, kanal, možete da me nađete na Facebooku, na Twitteru, znači nema gde me nema, gledajte koliko sam. Znači, to bi bilo sve što sam teo da vam kažem. Hvala. Možete da kažete kako zalivate rasad, imate jako puno rasada u saksnicama, kako zalivate to? Strpljivo. Ovo recimo što vidite ovde, ovo inače ne rade. Ali ovo sam dobio, pa sam sad da probam, ovo je neki posebni plastični kontejneri koji su jako duboki. Kada se radi paprika, paprika ne traži toliko da ide u širinu koliko traži da koren ide duboko. I onda kada posadite proizvod, možda posadite u čepu od soka, on će da se snađe, da se gura nekako unutra i da raste, paprika neće. E, ovo je nešto baš izgleda kao zubi predatora, ovako je dubine, ošto, pa sam tu posadio banatsku uvo, neku domaću varijetet paprike. I to je, ja zašto ne volim da radim sa kontejnerima. Kako god da nabijate substrat, pošto ja bukvalno sa svog zemljišta ne mogu da iskoristim jedan gram zemlje. To je glina, potpuno prazna, malo neko belo blato. Moram da kupujem substrat. Kupujem klasman, kupujem, sad sam uzmeo neki, ne znam kako se zove, drugi. To su uglavnom sa brda u Litvani raznorazni ovaj substrati sa mlaveni. I da napravite, da napunite ove kontejnere, to vam dođe, da neko vas puši u lulu. Moj otac pokojni se ubio, jadan, da jedno 10 godina pokušao da puši u lulu i nije niko naučio da puši, jer poenta je da kako napunite duvan. Znači, postoji tačno ta neka granica, ako napunite pre čvrsto, neće da gori, a ako napunite pre mekano, onda čas posla se gori. I onda je moj otac, jer su mu rasli uši koliko je vuko, jer je previše nabio, mu je se gorilo brzo. E, slična stvar je sa ovim. Tamo nađete tu meru, koliko treba da nabijete tog substrata unutra, i onda kad krenete da zalivate od ozgo, voda samo preleti preko. Dok mi nisu rekli ljudi koji odavno rade sa kontejnerom, to se uopšte ne zaliva tako. Uzmete korito. Evo, korito i napunite vodom i ovo samo potopite. Sačekate par sekundi, izvedite, pa sledeće. To je meni veliki problem, velika komplikacija, ja tako ne radim. Ja uglavnom uzimam, vidim da ima ovde, evo vidi se ovde. Uzimam ove kutije od stiropora, one se koriste za transport ribe. Po ribarama ih imaju, uglavnom ih ribare bacaju, izbušim rupe dole, pošto oni imaju samo 4 velike rupe sa strane, dno izbušim rupama i to zasadim, dobijem otprilike ovako. Što bi... Ja rekao čarobni prst, to rekao je pozlatilo se, što je super. E, u svakom slučaju, vratite neko od onih slika, masovnih sa biljkama.
Da vratimo sliku. Dobro, može i ovo, i ovi su krasnici su u tome sve. Znači, dobijem ovako, uglavnom dobijem malo gušće nego što je, nego što bi trebalo da bude. Zato što sam se izveštio, kada se radi pikiranje, radi se kada pusti dva stalna lista. Ja to radim mnogo ranije, pa onda mi ne smeta kada su tako gušće za posejane biljke u kutiji i uglavnom spasim sve što je u toj kutiji, ali mi je onda lako da pincetom izvadim komade i prebacujem u sitne čaše. Kad već prebacite u sitne čaše, oni svi već imaju korenje, prilično veliko. Mislim da će se videti na nekoj od ovih slika, baš pre neki dan sam tražio biljčica ovolika, ovoliki koren vidim. E, onda je sasvim dovoljno iz ove iz creva, ono prasipano malo kiša, tako bi dobro onaj morus. E, danas sam baš ovaj bosiljek radio i jutros rasađivao. Znači sve tako sađujete, može i bosiljek, paradajz, paprika, sve možete da pikirate. Evo sve što vidite to, da. Da, znači, jer, pa jer, kako možete pikirati? Upravo sam vam rekao, upravo jedna od ilustracija zašto je oportuna bašta. Nemam puno prostora, nemam puno vremena. Znači, to ne govorim, ne znam kako, to je činjenično stanje. I ja ne mogu na ovolikom prostoru sad da poređam 200 saksijica i u njih da napunim substrat i da svaku postavim sa prosjekom i da se da čekam da nikne. To meni zauzima prostor, ne mogu da se okrenem. Nemam mesta. E, zbog toga ja svih ti, celu tu gomilu spakujem u ovoliku kutiju i kad narastu ovoliki, e onda ti si narastao, ideš u saksiju, ti nisi narastao, nema za tebe saksije. Tako bude, jer ja nemam onu proizvodnju koju možete da vidite, ne znam, puko plastenik 500 kvadrata i ceo pod ili su sve pod stolima i sve puno kontejnera, biljčica do biljčica i sve pod konac jedno pojed. Ja tako nemam, nemam toliki prostor, nemam takav prostor i radim sam. Znači, sve da sam pet puta brži ne bih postigao, ne znam, tako da neke velike količine i ovo je krajnje granice. No. Evo, ovog sam radio i oto svoje. Ruby Red se zove, crveni bosiljak. Kolike bašte, koliko za njih imate zapravo? Ukupno, zajedno sa plastenikom, 4,5 ara i, i nepoznati broj kofa. Kako se zove ta zemlja gde se pikira, gde se rasad pravi? Rekli ste, ali nismo razumeli. Substrat koji ste? Ja, to je samo jedna od firma koja to proizvodi, ja kupujem Klasman. Klasman. Tako se zove. Ali to nije to, možete joj probati imati. Ja recimo tref, sa trefom nisam mogao da radim, tref je, u sebi ima ostatke od kokosovog oraha vlakna. I tu vrlo lako se desi ako preterate sa zalivanjem ili se malo poremeti voda da krene se pojavljuje plesa. A oprostite, gde se kupuje taj Klasman? U poljoprivredne apoteke. Mm-hmm. Agrocentri, poljoprivredne apoteke, jedino tamo. I to, ako nemate, ne znam kako veliku baštu, ne isplati se zato što se to prodaje u balama od 200 i 300 litara. Znači nemate one, po 5-10 litara nemate to pakovano tako. Tako da za tako neke manje površine ili po šumi skupljete, ili skupljete tamo gde se pali njiva, pa uz paljeni deo, ili krtičnjake sa netretiranog zemljišta, što je fina zemlja, krtica to lepo obradi, razradi, i onda dodajte u to slavol. Slavol? Slavol, da. To je preparat sa mikroelementima, naš preparat, i on je na zvaničnom listi dozvoljenoj u organskoj proizvodnji. Znači, i to je nešto što smrdi kao truo zub, to sam ne znam. Ako ste radili preparate od kopive, to je priketom. Sa time pažljivo, znači ako koristite preparate od kopive ili bilo šta da koristite na tu temu, razblažite 1:5, nemojte češće od 1:7 do 10 dana. Ima jedan bradonje s naočarima i sa dva palca koje je spržio pola proizvodnje jedne godine, kao da dodam ja još malo da jedem i onda počeli da gore listovi. Za malo sam izgubio celu proizvodnju. Jer mi se činilo kao malo je to za biljke, to kad sam počinjao. U svakom slučaju, ono što, ne znam ko je bio sam napolju, što sam rekao, to je recimo isto jedan od primera, gde sam preteranom brigom pobio dosta biljaka.
Znači, sve ovo što sam rekao, možda je zvučalo pomalo dramatično, možda malo ovako, onako. Nije to baš toliko zategnuto i nategnuto. Radite opušteno, nemojte preterivati. Više biljaka strada od prevelike brige nego od nebrige. Znači, preterano zalivanje, preterano đubrenje, preterano čupkanje, pipkanje, dodirivanje, to ubije biljku. Posadite, zalijte jednom i zalijevajte svaki dan, dva, tri, zavisi od vremenskih prilika. Jedna od konstantnih grešaka koje prave ljudi, pogotovo kada ne žive blizu svojih biljaka, vi recimo, vjerovatno, dosta vas samo za vikend uspjeva da ode da radi sa biljkama. Znači, nisam 5 dana zalivao i sad umjesto da stavim litar vode biljci, ja ću stavim 6 litara da nadoknim i onih 5 dana. I onda ako jadna biljka uspije da preživi, plodovi ne prežive zato što od velikog naleta vode počne da pucaju. Bukvalno kao tu vodu koju ste sipali dole, biljka povuče, a pogotovo ko je žedna, ako je leto. I ako je sorta takva da nema dovoljno elastičnu kožu, pukne. Kako pukne, to je kao živa rana na našoj koži. Znači, dobrodošlica za sve mikroorganizme i paradajz počinje, paradajz, paprika, bilo što počinje da propade. Znači, preskočili ste 5 dana, niste zalivili, 6 dana zalijete kao da ništa niste preskočili. Najnormalnije zalivili. Ima još neko pitanje? Zanima me ono vezano za jabučara i za novosadskog jabučara. Znači, šta je tu, šta je zapravo to što ste malo pomenuli, taj od kilogram, šta je novosadski jabučar ili... Novosadski jabučar je nešto što je na ovim prostorima postao etalon, odnos cena, veličina, kvalitet. Znači, danas ljudi kad pitate šta vole, vole volovsko srce i vole jabučar. Znači, to je, tu završava savjet. Kakve sam sve teorije čuo o tome šta su čeri paradajzi i kako su nastali? Tako, kad napravite anketu, koliko od vas ovdje čuo za šljivaku? Ranije su to bile normalne sorte paradajza, međutim u toj jurnjavi. Novosadski jabučar je u stvari, sad ovo moram da kažem pod znacima navoda, ja nemam dokaza za to, ali sam pročito po stranu nekim forumima, da je to stara italijanska sorta Mati, koja je hibridizovana kod nas u institutu u Novom Sadu i dobio je naziv Novosadski jabučar, dobio je popularnost fantastično, što jest. I on bi trebao da bude po nekim merilima, pravilima, definicija kako jabučar treba da izgleda. Veličina i oblik jabuke, ta čvrstina, ukus mu je takav kakav jeste. E sad, neki ljudi su se zainatili da dehibridizuju, tako da ja imam dehibridizovano seme novosadskog jabučara. Sad, da li je to vraćeno na onaj amati italijanski ili je to se nešto izmišljeno? Čekaj, to je ono kad se nekoliko sezona... Ne nekoliko sezona, nego nažalost to je jedan vrlo mukotrpan dug rad. Najbrže za što sam čuo to je da je za 7 godina je vraćena, znači, iz hibrida u staro seme, a ima neki koji su rađeni 12 do 15 godina. A i postupak samo da se razmnožava? Praktično, znate, kada iz hibrida izvadite seme i kada ga posejete, vi sledećeg godina ili ne dobijete biljku ili dobijete biljku koja neće da cveta, ili kada cveta, cveta sporadično, jako malo, znači da jako malo plodova i ti plodovi uglavnom ne liče na roditelje. Znači, posadite hibridizovani novosadski jabučar i izrastu vam neki duguljasti žuti i neki crveni korkavi. Zato što su od tih paradajzova uzimane neke osobine koje su kao finalni proizvod dala ono što vi znate kao jabučar. E sad, od takve jedne gomile plodova, znači vi sa 5 biljaka dobijete 25 varijeteta raznoraznih plodova, kao da nisu sa 5 biljaka, nego sa 505. E, među njima tražite biljkin plod koji je najpribližniji onome šta pokušavate da vratite u stare vode, pa onda to sledeće godine, pa sledeće godine, pa sledeće godine, i onda bi trebalo 3 godine za redom da dobijate isti rezultat, da bi se to prozvalo stabilizovanim semenom. Znači, kad je 3 godine već davalo stalno isti rezultat, davat će i 33 naredne. I zato je to jako dug proces. To rade samo zaluđenici, ali ono, potpuno to tamo. I na kraju niko ne kaže ni hvala za to. Realno, mnoge sorte su, koje su
hibridizacijom izgubilo ukus, dehibridizacijom ukus se vrati. Da. Dobro, a ovaj, nisam drušio, a ovaj pomoravski, je li to neka druga sorta? Ma, to je potpuno drugačije, to je Amerikanci i oni u principu jako puno polažu na te beef sorte, beef je govedina. Znači, to je sve što je krupno po kilogram i puno mesa. Dobro, a da li je to hibrid ili je... Ne mora da bude, to možda bude stari. Ja lično mislim da je to verovatno Brandywine neki red koji je se odomaćio kod nas. Brandywine je stara amiška sorta iz 1800 neke godine. Dobro, a ovo je volovsko srce, je li on... Volovsko srce je samo oznaka za oblik. Volovskog srca imate u svakom gradu u Srbije, imate volovsko srce koje se razlikuje nego što je u susednom gradu. Od ulice do ulice se razlikuje. Ja u kolekciji mislim da imam nekih 35 ili 40, nikad ih nisam prebrojao, ja ih lično ne mogu prebrojao. Dobro, to je malo jasnije neke stvari. Znači, kao što čeri nije sorta, čeri je oznaka za veličinu. Sve što je do 5 cm promera, što neki ljudi kažu što je čeri kod ovolike, jeste, zove se čeri, to su veli, pa neki su radili neke pod klasifikacije, srednji čeri, veliki čeri, mikro čeri i tako dalje. Znači, čeri ne postoji kao sorta, to je samo oznaka za veličinu i u istoriji paradajza samo jedan je zvanično u svom imenu imao čeri. I to se pojavio u New Yorku u 1870 i neke, u jednom od prvih kataloga za prodaju semena koji se pojavio ikad na svijetu. Uvezim od pijeku jabučara, sam samo htio jednu rapu blizini, pošto sam dovezeno, neću pitanje, nego samo da kažem, da je ti od mene pitanje. Prošle godine sam pacu upravo, kupio sam rasad, znači na Bežanijskoj kosi, novosavski jabučar i neki čeri, koji god bi, nije bi. Pojenta priča je sledeća, znači zasadio sam ga, blančirao i zalivao jednom od 10 dana prilike kad bih otišao na plac. Plac je 55 km od Beograda do sela Vukićevica, znači to je ta posebina, tamo je negdje iza Obrenovca. Dobio sam paradajz koji je po ukusu i po mirisu i po aromi, po svemu zapravo bio nešto najukusnije, najslasnije, najintenzivnije što sam ikada jeo. Znači, on jeste bio sitan, znači i taj čeri i ovaj nosijski jabučar bio sitniji od svega što sam ranije jeo i video na tu temu. A mi je dokazalo da je neki nešto što je hibrid, načinom gajenja ili ne prevelikom pažnjom koju sam ja tome posvetio, dobro, jeste, on je bio privezan, sve je bilo okej, uz neke klasične pritke, ništa posebno, i zalio sam jedno od 10 dana, zaista kad bih otišao, vrlo umereno, znači ono neka kantica, ono svaki je dobio otprilike po pola litra, litra vode, znači toliko, po dva dana zalivam i nestanem opet na 10 dana, dobio sam nešto što ovi kad su probali za okruženje ljudi iz mog istog sela, čak i moja jedna rođaka koja je gaji takođe organski, uspjela jedan deo da otvijem zemlje i da tu kao gaji na neki organski način, stavi samo bez prskanja, mislim. Kaže da nikad ništa slasnije, nikad ukusnije nije jela, od toga osta su njavuče od tog čeri. Jeste razumljavuče od tog čeri. Ne, hvala nisam. Ja sam leda to vrati. Znači, sve ovo što ste ispričali kada smo gledali film Batman i Robin, peti deo, doviđenje, završilo od kući, griskamo se nema. Znači, to ono što sam pričao malo pre. Ok, bio sam samo leda to uradim, ali ovo je istina što sam. Ovako, ne dovodim u pitanje to. Znači, tu postoje različite varijante ljudi. Znači, to što ste rekli da ste zalivali na svaki 10 dana da su sitni plodovi. Svega što stavite da bude sitni plod nego što treba, manje je razložen ukus pa se dobije intenzivniji ukus. Takođe, ja sam godinom radio na pijaci, znači kao i svi koji ste kupovali rasad, i ja sam bio jedan od tih ljudi. Ja sam eto imao tu sreću, ja sam vremenom razvio prodaju preko interneta pa ne moram da stojim. Ne sramim se toga, naprotiv. Ali video sam kako se ponekad radi. Znači, vi ste otišli i tražili ste jabučar, tražili ste baka ili već ne znam od koga ste to kupili, je ujutru u 5 sati stao u red i zajedno sa njih 30. Znači, to idite u 5 ujutru ispred svake pijace i vidit ćete to isto. Znači, napravi se red 5, 6, 10 njih i dođe majstor koji je veliki proizvođač rasada. I kaže, danas je rasad na veliko 7 dinara komada, ali mora se kupi 1000 komada. A prodaje se po 30, 50, 60, kako je, pa zarada. E, onda se bake dogovore između sebe, ja ću 100, ti 200, ti 300, ti 500, i gospođa koja je radila pored mene, ja sam jedna pasija kolova, donese ovako svežno jedno 250, 300, koje stavi ovde, i uzme ovako gomilu, stavi, tup, iz kecelje izvuče prljavu onu kesicu, novosadski jabuče stavi ovde, onda drugu